Schwarzwald je nemačka torta sa likerom od višanja. Ovaj put napravit ću i alkoholnu i bezalkoholnu verziju. Testo za ove cupcake-ove pravim od jaja. Potrebna su mi 2 komada. Na to dodajem kristal šećer. Ovaj put želim da dobijem malo suvlje testo, a opet dovoljno masno. Zato koristim istopljeni puter kao deo masnoće. Da testo ne bi bilo previše suvo, sipam i malo ulja. Ne želim da jako zapeni, već samo da se lepo i dobro promeša. To je dovoljno umućeno. Dalje mi je potrebno brašno u koje sipam prašak za pecivo. Prvo ću promešam prašak za pecivo sa brašnom da bi se lepše rasporedilo po celoj zapremini cupcake-a. Dalje nastavljam da mutim žicom. Ne treba mi više pene, ne treba mi više mikser. Ovo je sve lepo, ali nije dovoljno čokoladno. Kakao. Kada u kolač ide dosta kakao, volim da koristim onaj koji je kvalitetniji. To mnogo utiče na ukus samog kolača. Lepo, masno, lepljivo testo. Baš tako mi treba. Čokoladu ću usitniti u secku. Ovo će biti dovoljno čokolade. Nastavljam da mešam špatulom. U ovu smesu dodat ću i malo vode. Mešam žicom samo dok ne spojim sve sastojke. Mnogo volim da koristim žicu jer lakše mogu da osetim teksturu testa i da znam kada je tačno umućena. To sa mikserom ide malo teže. Njega volim samo u slučajevima kada imam veliku količinu veoma vazdušastog testa. Smesa je ujednačena i može da ide u kalupe na pečenje. Cupcake-ove sam napunila 2/3, ostavljam im malo prostora da narastu. Idu u rernu na 170 stepeni bez ventilatora, da se lagano ispeku, nekih 18 do 20 minuta. Sada pripremam sos od višanja kojim ću opunim cupcake-ove. Potrebne su mi smrznute višnje. Njih ću malo da usitnim štapnim mikserom.
Pustit ću višnje da se malo skuvaju. U sok od višanja ću dodati malo gustine. Promešat ću dok mi se ne rastvore sve grumuljice. I onda ću da sjedinim sa ovim višnjama kao da pripremam klasični puding. Za mene je bilo pravo otkriće kad sam otkrila da klasični gustin ili puding ne moram uvijek da kuvam na mleku ili vodi. Ova voćna opcija mi je fantastična za sve kombinacije. Kuvam sve vrijeme mešajući da se to lepo ravnomerno zgusne. Dodat ću i malo šećera. To je ta gustina. Sos ću ostaviti da se malo ohladi. Za to vrijeme idem da pogledam šta se dešava sa mojim cupcake-ovima. Švarcold ne bi bio pravi švarcold bez krema od slatke pavlake. Ovo je već zaslađena slatka pavlaka. Umutit ću je. Umutila sam slatku pavlaku. Ona će prilikom dekorisanja mnogo lepše da se ponaša ako je prethodno samo malo ohladim, tako da ide u frižider. Cupcake-ovi su mi se dovoljno ohladili da mogu da ih izdubim. Vadim iz svakog cupcake-a parče ovako iz sredine. To je prostor u koji ću sipati sos od višanja. Cupcake-ovi su prilično masni, zato vodim računa da kada sečem ovu gornju koricu, kada ih dubim, ne poremetim njihov oblik, da mi ne popucaju. Izdubila sam sve cupcake-ove. Sada ide alkoholni i bezalkoholni deo. Ovi su za mame. Ta čokolada će jako lepo da popije ovaj liker od višnje. A ovi su za decu. Tu imam sok od svežih višanja. Isto po jednu i po kašiku. Dovoljno. Sada mi je potreban sos od višanja koji sam pripremila. Sipala sam ga u dresir kesu. Odsjetit ću vrh, tako da dobijem mali otvor. U svaki cupcake, na mesto koje sam izdubila, sipam količinu sosa da popunim rupu. Deca mnogo vole da imitiraju odrasle, tako da će se ovom cupcake-u mnogo obradovati. Dobit će identičan slatkiš kao odrasli. To je domaći slatkiš. Možemo deci da damo i da znamo tačno šta su pojeli. Sa mnogo voća. Dodat ću još malo u ove dečije. Nek njima ide više voća. Cupcake-ovi sada imaju osnovu, sočni su, imaju fil i za kraj samo slatka pavlaka. Krećemo od oboda zato što želim u potpunosti da prekrijem ovaj sos od višanja.
Bogato sam nanela slatku pavlaku na svaki i za kraj po jedna višnjica. Završila sam i ukrašavanje i sada mi je jedina briga da ove sakrijem od dece, stavim na gornju policu, a ovi će im biti dostupni. Kada pravim švarcvald u obliku torte, moram da se odlučim da to bude ili za roditelje ili za decu. Ovako, svi su srećni.